Nik se dugo kretao po prostoru, toliko dugo da se sav zadihao. Ovo je potpuno novo osjećaj za mene. Moram da zastane malo da dođem do daha. Zabavno mi je sve ovo trčanje, skakanje, ali kao da mi nešto nedostaje. Pitam se šta bih još mogao da uradim. Razmišljao je. Možda će biti zabavnije ako zamislim da se igram sa nekim, da me neko juri ili da se od nekog skrivam. Moram to da probam. Nik skrenuo u trku. Krivudao je, ubrzavao, usporavao. Zaista izgledalo kao da od nekog beži ili da se sa nekim trka. Sad ću još i da se zavrtim, tako je skoro nemoguće uhvatiti me. Niks je počeo da se vrti u krug. Postepeno je ubrzavao. Vremenom se vrteo sve brže i brže. Od prevelike brzine počeo se stvarati svetlosni oblak oko njega. Nije on to ni primetio. Od tako brzog okretanja nije mogao jasno videti pred sobom. Sve do trenutka dok mu se nije počelo vrteti u glavi da je morao da uspori i zastane. Kada je napokon stao, a trebalo je dosta vremena, otvorio je oči i ugledao svetlosni oblak ispred sebe. Našao se u čudu. Nije mogao da veruje da nešto vidi pred sobom. Do sada je sve oko njega bilo mračno. Svetleo je samo on. Morao je da se uveri da svetlosni oblak stvarno postoji, da mu se u glavi od vrtenja nije pomutilo, pa vidi nešto čega nema. Da bi bio siguran, počeo je da se udaljava polako, ali nije prestajao da gleda u njega. Malo se plašio da oblak ne nestane u daljini, ali morao je biti siguran da on zaista postoji. Zato je nastavio da se udaljava sve više i više. Toliko daleko je otišao dok oblak pred njegovim očima nije postao jedna mala svetla tačka. Ali je i dalje mogao da ga vidi. Osjećao je neizmernu sreću. Oblak je i dalje bio tu. Sada već mnogo daleko, ali je bio siguran da je svetlosni oblak stvaran. Ubrzo je poželeo da mu ponovo priđe bliže. Ali je dalek put bio pred njim. Na kratko se čak i rastužio. To raspoloženje je brzo prošlo jer mu je odmah sinula nova ideja. Ja sam umoran za tako dalek put, ali bih možda mogao da se još jednom zavrtim i tako stvorim još jedan. Zatvorio je oči i počeo je da se vrti u krug. Vrteo se brzo i dugo, svom svojom snagom, a od želje da vidi još jedan svetlosni oblak pred sobom dobijao je dodatnu snagu. Vrteo se, nije prestajao, nije otvarao oči. Vrteo se još dugo. Nije bio svestan koliko dugo je to radio. Od želje i uzbuđenja nije osjećao vreme koje je prolazilo ili umor, ali njegovo telo je moralo da uspori. Kada je napokon stao, disao je duboko. Nadao se da će isti prizor videti kao kada se prethodni put zaustavio, ali još uvek nije otvarao oči. Bio je veoma uzbuđen i znatiželjan da vidi da li je uspeo. Polako se spremao da otvori oči, a kada ih je otvorio, pokazat ću vam šta je ugledao. Idite do vašeg prozora i pogledajte u nebo. Zvezdano je, zar ne? Da, Niks ga je učinio takvim. Učinio je on još mnoga čuda, ali o tome sledeći put. A do tada, laku noć, lepo sanjaj.